završeno oficijalno merenje za Megdan broj 6, Megdan 21. veka, kategorija 71,5 kg K1, Ramazan The Jet Razakov. 71 kg 300 grama. 71.3. A sada... Iz Niša dolazi Novak Radulović. Takođe 71 kg i 300 grama. 71.3. Okay. Regard. Okay. Hvala. K1 77 kg iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine dolazi Nikola Drobnjak. Ja forsirao tako te rite. 77 kg. Toga zato što smatram da je ostaje pre svega spot gde bi trebalo... I 100 grama. Da, Prije da prođemo još malo kroz mečeve, znači mene Vena Milano, Igor Krstić. Iz Albanije dolazi Siljano Alajbeu. Izvagali Novak Radulović, Ramazan Razakov, radi se duše o kickboksingu. Prvak do 70 kila koji je pobjedio Čedu Pantiću. Ima Radulović jako težak zadatak, s obzirom, ajmo reći da mu je pripala zadaća osvetiti to je pored. Tako, neko... 76 kg, 250 grama. Neki od najbitnijih medalja, ovaj, kako u matičkom kickboksu, tako da u profesionalnom. Ima reći mi se ovaj, jedan turnir gde je tri borbe pobedio ovaj, u kolenu. koliko sam ja sad mogu usetiti što govori da u toj kategoriji radi se o jednom od poraca, ne samo iz naše zemlje, nego iz regiona. Opet momak koji je pobedio Čedu Pantića, on je došao bio kao outsider na, ovaj, na Megdan pre ovoga. Očekivali smo će Čedo pobediti, međutim, desilo se neočekivano, momak je dokazao, ovaj, zaista jedan vrhunski borac u toj kategoriji sa Vladovi Čedu, tako da ovaj, okay, očekuje pravi test i ispit, ali ne sumnjamo da biće poraca. Ne možemo ne spomenuti, jedini meč na popisu borbe za titul, Dušan Radović, Aleksandar Ten, Koreac, nije za Jebanjci, zajeban meč, težak, blizak, šta kažeš? Da. Idemo dalje, kategorija 84,5 kg MMA, iz Belorusije dolazi Vladislav Jankovski. Moji Srbi, Beogradska štaka arena, očekuje se preko 10.000 ljudi. Tako da ostavit ću glavu reći. 84.400. Sveće i vidimo sve to na Megdanu. 4.4. Njegov protivnik iz Srbije je Slobodan Đorđević. Samo jedno je bio neki dečko kad sam ispalni igrao, ispalni. 82 Nisam ja kriv, Bolašić je kriv. Šta se događa? Co sorok je vojnik je?
kategorije 84 kg MMA, iz Ukrajine dolazi Maksim Soroka. Kakio sam 84 kg? Bra, 84 kg. Koliko? 5 i pol, 84. Ću ti sad Saši doma. Pusti malo kajš, malo vas da ispadam. Ok, sada. Da li da najavljujem ovog čovjeka? Vaso! Psihopata! Pa Kočević! U patikama se meri. Majici. 81 kg, 200 g. Propo! Dragane, beš ti za... Evo se, gotov sam. Gard. Face to face. Stavi ruku, stavi ruku. Bravo, finish. Šta je ovo i da Daj ovdje kakav kaj sve. Šta je ovo bilo? 90 i po kilograma. 90 kilograma, 500 grama. Sa pancirom. Bez balistike. Sa nama Igor Krstić, učesnik main eventa ovog dana. Najteži deo je prošao, kilaža je skinuta, sad ostaje ono... Zašto što kaže, živite, trenirate i što volite, kaže mi kako se osjećaš. Kao što si rekao, najteža prošla, međutim nije bilo samo neki Sljedeći meč je revanš u super teškoj kategoriji. Otići još malo na meč, da se vratimo na... Posle do zadovoljstva da najavljim našeg Aleksandra Special Aleksića. Da se malo oporavim, kako si podnio ovo skrenje? Ovo skrenje kila sam podnao izuzetno dobro i najlakše do sada, iako sam skidao... Ajde, stani na lagu. Ti smeš, staniš. Kapak ne lepiš. 103 kg i 400 g. Ceo weight cut mi nije ošte tebno malo, tako da iznenađen sam iz prvog. Ali samim tim i to mi daje još više samopouzdanja da ću biti još spremni na meču, tako da jako sam zadovoljan da sam vrlo prosim za sebe. Jesi se iznenadio kad ću ti rekao da ćeš biti glavna borba večer? Ipak ima tu puno poznatih imena sa više iskustva. On neće stati na vagu, on će doći na suočavanje iz Brazila, po treći put na Megdanu, Zulu Zinjo! Mislim da je to meč koji će dati najviše na ovom popisu borbe. Kako si ti to doživio? Ja sam imao trening i neko me zvao i pitao kako se sad osjećaš. Ja rekao, u druge sam poruke, rekao što se dobro na poruke. Pa nisi vidio, rekao, nisam što se dešava. Pa kao ti mi nama ste mi... Ja uđem sad i pogledam i tako mi Megdan i Aleksandar. Bio rekao, mislim isto kao da sad samo večer mi je sati u mom gradu ću, u areni, vjerojatno pred dosta publike, već pred jednim event. I znam da će se nešto bude dobro i da će opraviti event i super sadašnjem, to mi je obišljeno mnosti da više, opet moramo da čekamo kraj celog eventa, ali ajde kažemo, velika čast za mene u ovom delu moje karijere, da ja radim main event u areni, ono, da što sam i trener i borac. Sljedeći meč je u K1 za pojas Megdana, kategorija 66 kg, iz Južne Koreje dolazi Aleksandar Ten. Treći meč sam isto nešto, treba sam radio Megdan, pa je jedno nakazao, pa sam ja nastavio trenam, uletao neki čovjek, izjavio da ću na kutu. 66 kg. Isto nije bio moj nivo i uletao sam na XFN i to sam izgubio. Ali sam stvarno dao sve od sebe, bio sam 10 dana pred mečem, uletao sa ozbiljnim pokazom. Pokazao sam da nešto vredi. Smatram sada ovaj meč, da imam 1-1 skor i da je ovo moj put pozitivno. Skor na 2-1. Iz Srbije, velika nada srpskog K1 i kickboksa, Dušan Radović. Razlika, tako da mislim da podjednako 65 kg, 600 g. Šta je Savo smislio za tebe ovaj put? 65.6. Biće Savo Ivan i Vaso.
Mislim ono što sam... Mislim on je jako taktičan, jako studiozan, precizan, da. Ima... Vjerujem da ti je dao plan na šest stranica. Sve, znaš, prvi put da sam učio za svoj meč. Kao na fakultetu za ispit imao sam svoje papire, neke smernice, okay. Nikakva taktika sam nije određena, ali mora se znam tačno šta u toj situaciji se radi. Dobio sam instrukcije da ja to napišem, sam napisao. Meč koji svi priželjkujemo, 77,5 kg MMA, CDS-a Novi Sad, Nikola Joksović. Specijal Aleksić, radiš protiv izuzetno, protiv bukvalno teškog protivnika Zolozinja. Vi ste radili već jedan meč na Megdanu 4, ako se ne varam da je uvijek pobedio. 77 kg, 300 grama. Šta će se promijeniti u ovoj statistici u odnosu na meč? Pa, Marko Radaković će stati na vagu. Evo, sad sam prebacio već. Ja sam razmišljen u rukama. Marko se merio pre 77 kg 200 grama. Sudija je davno prekinuo meč, nisam nisam štetio nikad, štetio Boga sam. Zapravo da se izvučem, a Bože moj, tako je se desilo. Još jedan domaći duel, kategorija 84,5 kg, glavni meč MMA iz Novog Sada, CDS, Novi Sad, Nenad Milanov. Znači, ne mogu da očekam. Kaže mi, rekao da već znamo da si pripadne iz Srbije, da će pojeg kolega da se podržu. Naravno. 83 kg, 700 grama. Porodice i porodične uveza, sad radim u Puliski stupaj Glisa i Novom Sadu. Iz moje stada 16. Kluba Ahile, Beograd, Igor Krstić. I njih takođe pozdravljeni putem. A mi su mi taj kolega Žemeri koji smo pozdravili bilo na ovom Sadu. 83 kg, 700 grama. Hvala se puno, Aco, novi intervju. Vidimo se sutra u Areni i nadamo se pokrati. Hvala še. Hvala. Bravo, ci. Tijan dana jedan pan, poljevam se sa šampanjcem, ono, nema što se sve uvodi. A Hrvatska je im isključno. I stvarno je dobra usluga, i super, i lijepo, i sve, i nivoje, i stvarno je dobro, ali... Kategorija 75 kg K1, 75 kg K1, iz Rumunije dolazi Robert Tiprigan. Rumunija, Robert Tiprigan. Kod nas u Zagrebu, ako nemaš 50-60 eura, nemaš plan. I onda, prošli pare, ne znam našto. Viš kako ja tvojim pune učere u Osiju, pogubim se. Plači. Je. Evo čovjeka koji sam prošao put. 74,5 kg, 74,5. To je Tiprigan ovaj. Ciprigan. Ciprigan. Evo, Rubeš. Iz Republike Srpske, naš Čedo TDI Pantić. Ovo je 74 kg 900 grama. 74.9. Još jedan, a? Sad ću da smo da. Okej, sad ćemo. Da li je film pozemo? Isto. Gardi.